Dobar dan svima. U današnjem videu nećemo kuhat, nego ćemo čistiti, iako to nije najdrži dio mog posla, ali imam super saveznika. Čistimo sa KH7. Počet ćemo s napom. Nisam ju prala danima, zvuči grozno, ali stvarno. Moja je nešto specifična, sve što trebamo napraviti je samo izvaditi ovo. Sad ćemo je lijepo našpricat i ostavit ćemo je svega 5 minuta i obrisat ćemo je vlažnom krpom i to bi trebalo biti to. Najduže što treba odstajati je 5 minuta. Prošlo je nešto malo manje, sad ćemo izribati. Uglavnom uzmite spužicu, namučite u toplu vodu i ovaj dio ima sva kanapa, samo što izgleda nešto drugačije i taj dio je možda najmasniji. Odstajalo je 5 minuta, da ću to vrlo malo istrljati. Napu smo riješili, ostaje nam ploča za kuhanje. Isto ćemo je pošpricati i ostaviti maksimalno 5 minuta. Za kraj ovog videa ostavila sam radnu površinu koja je naravno uvijek nakon kuhanja masna. Postupak je isti. Tada, za danas smo gotovi.